Десте, бре, люди? Данас ćemo igrati Minecraft. Ne znam da li vi čujete, ali ja dobro čujem. Čekaj, to ću da bacim. Kao što vidite, ja igram proživljavljanje. A ovde je moj zatvor, kao što vidite. Znači, morao sam da ga napravim u kreativu. A vidite nešto novo. Ja sam našao dijamante. Znači, ovde imam sve nebe. Stvari, stvari, nisu nebe. Mnogo neko... E, sad... Ovo sam uzao od sejaka. Samo što ne znam šta će mi ovo. Ne znam zašto da ga koristim. Tako da, evo ga trenutak. A vidite da se čuje pauk. Samo ne znam gde je. I još ne znam šta da radim sa ovim. Bukvalno. Bukvalno znam što. Da li to može da se napravi uopšte? Metala. Pošto je metal bitan. A diamant isto. Ne trebam ništa pića. A tog imam na hiljadu. Pošto sam ja cepao drva. A svi znate... Majke ti. Ne mogu da to da napravim. Majke ti, jesam ja normalan. Jesam ja normalan, to ne može da se napravi. Sam normalan, ja želim da pravim, a ne može. A negde se čuje pauk. Samo ne znam gde. Neću ništa praviti od zlata. Ničega. Oda. Mislio sam da se ovde neko stvorio. Hladno ću morati da idem... Čemu će mi ovo služiti? A ne, ovo će mi kubojagi služiti za ukras. Zašto drugo će mi služiti nego za ukras? I okej. Mogu postaviti... Pokazat ću vam. Samo mi treba daska. A da saka imam na izvod. Ne. To se ne pravi tako. Tako što se kako pravi. Možda treba drveta. Ne pojma. Ma jok. E, znači sad idem noć. Gde si otišao? Ne možemo da spavamo zbog pauka. Dobro. A kad vidimo skeleton, onda znači da možemo da spavamo. Daj. Daj bre, još ne možemo. Ne možemo. Pa idemo da ubijemo tog pauka. Možda je na našem krovu.
Kako ćemo mi onda da spavamo? Čak i ja ga čujem. A blizu su čudovišta. E, vidim ga! Kroz prozor. Vidimo crvene oči. Kako se pomera. Stvarno. Ako je sad kriper ovde, ma ja sam na grbu. Ovde ima svega i svačega. Šta da ja da radim? A blizu smo vode napravili kući. Može i vodeni zombi da nam udoći. Čujem sve. Čujem sve! Da. Da neko dođe tu da cepa drva i da nekoga ubije. Za sad. Noć. Sve je blizu. Kad će dan? A ja želim da spavam, nego nam... Kad će ovi momci da odu? Ništa, ljudi. Ništa, ljudi moji. Morat ću nešto da smislim. Dok je noć. A neću da kopam rudnik, pošto imam blizu rudnik. Ja ne znam gde sam. Znači, ovako mi je dosadno kad ne mogu da spavam. Ne možemo da spavamo. E, zamisli, sad kriper nam dođe. A nemoj kriper da ti dođe. Onda da dođe ti ili ja na kreativ i da stavimo na dan. Ajde, ko će da se prebaci? E, ajde, samo što ja ne znam da kucam. I onda stavi na dan. Pošto je noć, i sad stavim na dan. I sad stavim na survival. Ja sam htio da stavim na dan, pošto je mrak jako dosta dan. Da. Ja sam se sad zaletao na skeleton. Ovi su baš pametni. E, ja ću sad štit da napravim. Sad ću ja. Je. E, ja sam napravio štit. Ja bi pre da se fajtam sa paukom nego sa skeletonom. Pošto vidi kakav sam. Još plus imam štit. Majde, šta ćemo da radimo?
jer ćemo da putujemo. E, a jel imaš koordinate da se vratimo? Pa može bilo gde. E, ajdemo do našeg grada, do sela. Znam. Išao sam već u selo. Sad imamo farmu šećerne trske. Isto. Znam. Tamo je. Ljudi, ja znam da ubijam one momke. Ako vi ne znate, obavezno mi kažite komentar. Da vidite koliko je to u stvari lako. Prelako je. Ok, u ovom kovčegu nima ništa. Nije ni bitno, pošto sam ja očekivao nešto u njemu, a nima ništa. Ok, tu su se jaci. Nije bre. Ma šta je bre, ovi kovčagi svi, nema ništa, možda imaju nešto vredno da čuvaju, ko zna. E, jesi ušao u selo? Ja isto. Od ovog sejaka sam kupio ovaj mač. Je te neko gađao? E, a šta radiš? E, ajdemo da putujemo tamo. Ja nisam puno krevetoni. Izgleda morati da se borim. Preko brda. Prati mene. Blizu sela sam. A nećemo da putujemo, samo ćemo malo da istražujemo okolo. E, to je šećerna trska. Meni treba šećerne trske. Gde si? Ja sam blizu tebe. Pa to je naše selo. Čekaj, malo sam gledam da jedem. Ovdje imamo jedno zvonce. Znači oni to dobro prave.
E, ja ću se malo prošetati. Čekaj malo da nacepam drva. Pošto sam vidio sad jedno lijepo drvo koju hoću da pocepam. E, šta ti radiš? E, ja sam sad. E, ajde da se vratimo. Samo ovdje ima još drveta, moram da pocepam. Sad idemo. E, koliko sam ja vidio, mislio sam, možda ono bio jedini golan koga je Ika ubio. Ja ću sad kod nas da krenem. Ali ja imam štit, baš me briga za skeletona. Pa šta sad? Hoćeš da ga ubiješ ili... A tu si zombi! Propalice! Ja sam sad isprobao ovaj štit. Pa da. A ja sam onako htio da proverim čisto šta se nalazi u toj peći. Vidio sam zombi. E, evo ga zombi propalica. Ladno mi, ne mogu ništa. A ja sam mnogo jak. Ha, ha! Oni nisu ni malo jaki. Ni malo. E, samo ću da ti dam kofu vode. Ne, ima tamo kod se jaka lava. Šta da idemo dole, ima samo kod seljaka, dođemo kod seljaka i tamo je. Da. Pada noć. Čak neću ovištit ovako. I... Kako sam kod seljaka radio. Gledaj. Da spavamo. Ovo sam isto donio od seljaka, samo to ničemu ne služi. E, ljudi, sad ću da završim ovu epizodu. To je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!